Bogan će vam prisjesti. Hajde. Hajde, stari. Nemoj šum bakačiti. Hajde ti fadle za ranije krije. Ufat se zato u gran, fadle. Evo ga ti, pa ne upade niko. Dobra grana. Dobro sam se zdržao za nju. Dokle? Do kombija? Evo ga ovdje je Bog. Eno kombija. Ajde, stanemo ispred. Eno kombija. Eno kombija, do. Pa da. Ufat ćeš i mene i kombija. Gdje je kombi? Eno. Eno ga doli jebem ti kombiji. Da. Nemoj balajat, djeca će gledat. A to ti snimaš. Ono kombi? Jes. Pa još sad promeni. Bliže u Ameriku otići. Kad drugi smo ošli tu. Onim putom što sam ja bio poveo, onim smo trebali ići. Pa da. Ja što možeš na drugu stranu. Ajde već za ovo ćemo preko Kupresa.